Strpite se još samo moment, gospodine Srećkoviću, sad će doktor. Čekat ću. Doktore! Evo ga stiže. Hvala Bogu. Gde ste, doktore? Gde ste, Srećkoviću, e? Dobar dan, doktor. Ajde, šta ti izležaš, e? Pa treba da žigne. Čekaj! Šta je te, braje, aj? Vi niste normalni. Bre, Srećkoviću, e, koji put se mi već viđemo ovog meseca, a? Doktore! Dobro, sestru, brate. 34. a? 35. doktore, 35. Šta ćete kad me steglo sa svih strana? U glavi mi se vrti. U ušima zuji koga na kleci. Pritisak ide čas gore, čas dole. Srce me trokira, jetra stagnira. Zglobovi otkazali, potencije takođe. Eto. Dobro, to znam sve. Si ti uradio, ne? Prelazi i preglede što smo... Nalazi mi ste. To. Jes, evo. Sve što ste tražili. Radili mi EKG srca, i bris iz grla, i sekret iz nosa, ultrazvukom snimali želudac, i tanko i debelo crevo i bubrege, i stavljali mi one čepiće da sam hteo i da nisam hteo, i snimali me rengenom, fotoaparatom, išao sam kod svih specijalista, pedijatra, do ginekologa, kao što sam rekao. Da. Svi nalazi su tu, sve je sad u vašim rukama. Da. Bog ti šta je papira, e. Možete mi reći, doktore, šta je sam? Ne mogu još i. Još ne možete? Ne. A kad ćete moći, doktore, kumio vas? Sutra, ej. Sutra? Odmah posle obdukcije. Posle čega? Ej, to je ovaj, ej. Gde si? Ujebote. Auje. Doktora. A? Si rekao nešto? Doktora, recite mi, ali iskreno. Koliko mi je još ostalo? Znaš šta je te, braje? Ti boluješ u tu bolest. A mi baš to nemamo običaj da kažemo ovako. Tako da, cenera je. 10. To da, 10. 10 godina? 10 meseci? 10? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.